Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobrodošli u Strogo lokalno. U ovom nedeljnom izdanju govorimo o turizmu kao grani na kojoj će opština Stara Pazova posebno obratiti pažnju u narednom periodu. Moj sagovornik u ovoj emisiji je direktorka turističke organizacije Stara Pazova, Dragana Zorić-Stanojković. I evo na početku da vam poželimo dobrodošlicu u našu emisiju i hvala vam što ste pristali da govorite za emisiju Strogo lokalno. Hvala vama na pozivu. Ono što možda treba da odmah na početku negde osvrnemo se, veliki broj manifestacija se održi tokom godine u opštini Stara Pazova, sarađujete sa brojnim udruženjima i brojnim organizacijama kako bi te manifestacije negde privukle turiste. Pa ajte da krenemo od toga, koliko se okvirno tokom godine održi manifestacija, koliko je to vama izazov kada organizujete te manifestacije i koliko na kraju krajeva turista obiđe Staru Pazovu? Pa evo ovako, prvo da vam kažem da opština Stara Pazova i turistička organizacija opštine Stara Pazova podržava više od 60 manifestacija, što privrednih, što sportskih, što kulturnih, što turističkih, gastronomskih, tako da tokom čitave godine se održavaju manifestacije koje privlače dosta pažnje. Htela bih reći da turistička organizacija izdvaja veliki vremenski period, odnosno vreme svoje da promoviše svaku manifestaciju, da je dobro najavi, proprati. Manifestacije na opštini Stara Pazova poseti jako veliki broj ljudi, odnosno posetioca. Ne možemo reći da su to turisti, jer to su uglavnom posetioci i ljudi koji dolaze iz okoline. Radimo na tome da napravimo jednu regionalnu manifestaciju, a to je Gastro Srem, koja će ove godine treći put za redom da se održava na trgu Zorana Đinđića u Staroj Pazovi 1. i 2. septembra. Ostale manifestacije od značaja ima ih oko 40-ak. I to su manifestacije sa dugom tradicijom, a samo nekih 10 manifestacija koje su izborom, velikim trudom, suzili znači njih desetak da su od opštinskog značaja. I gledali smo da ih podelimo da svako mesto na našoj opštini ima po jednu ili dve manifestacije koje su od značaja za samo mesto. Turistička organizacija opštine Stara Pazova se trudi da ispromoviše što bolje svaku manifestaciju i naravno da proprati, da to adekvatno uslika, da prezentuje na društvenim mrežama, da široka javnost i mnjenje vide kako je to kod nas, pa sutra da dođu, da posete, da sami ti izlagači koji izlažu na manifestacijama ili ako je to sportska manifestacija, da dođu, da borave možda malo duži vremenski period kod nas, da ostanu na noćenju, da potroše koji dinar više na našoj opštini, što i jeste cilj manifestacija koje se organizuju. S obzirom da je Stara Pazova u blizinu Beograda, u blizinu Novog Sada, jel imamo možda posetioce iz Beograda i iz Novog Sada koji odvoje svoje vreme tokom vikenda pa navrate na neku od manifestacija u Staru Pazovu? Pa dobro pitanje jeste. Možemo da se pohvalimo sa sajmom privrede koji sa tom dugom tradicijom održavanja ima takvu praksu da dolaze ljudi sa svih, pa iz raznih regiona kod nas da posete manifestaciju. Možemo da kažem da su ove ostale manifestacije ipak više malo lokalnijeg tipa i u regionu. Nismo još radili da se povezujemo toliko sa Beogradom i Novim Sadom, ali planiramo da za naredni Gastro Srem koji se održava 1. i 2. septembra uradimo takvu kampanju da ćemo promovisati što više možemo samu manifestaciju i sve sadržaje koje će da se dešavaju na toj manifestaciji i da organizujemo dolaske
znači organizovane dolaske i iz Beograda i iz Novog Sada. Isto tako kontaktirali smo i turističke agencije koje se bave incoming i kojima je Stara Pazova usputna stanica možda da dođu u tom periodu, da dovedu svoje turiste, da provedu sad dva, tri koliko već na našoj manifestaciji, da se prijatno zabave, da kupe nešto, da probaju, jer stvarno pripremamo bogat sadržaj oba dana na Gastrosremu. Tako da manifestacije većina su još uvek lokalnog karaktera, ali eto mi se trudimo da kroz promociju i na društvenim mrežama, na sajtu našem, na našim nastupima koji često organizujemo, odnosno odazivamo se i na pozive i turističke organizacije i Vojvodine i turističke organizacije Srbije. Evo, konkretno za vikend idemo na Avalu gde ćemo da promovišemo samu manifestaciju, a i naravno sve lokalitete i čitavu opštinu i čitavu ponudu opštine Stara Pazova. E, Stara Pazova ima dobar geografski položaj. To verovatno utiče i na razvoj turizma u samoj opštini. S druge strane, ne smemo da zapostavimo ni Podunavlje. Podunavlje je bogato zaista, dobrim da kažemo, prvenstveno atrakcijama, a kao što ste rekli... Lokalitetima, a i lokalnim manifestacijama koje sad se postaju negde češće i ulaze u taj zvaničan kalendar turističke organizacije opštine Stara Pazova. Ajde da se osvrnemo na taj deo Podunavlja. Koliko ste zapravo bogati što upravo ta naselja pored Dunava imaju želje da u njihovim mestima budu organizovane manifestacije? Pa, veoma smo bogati, odnosno jako smo zahvalni i ovo je zahvalno raditi ovakav posao kad imate takvu poziciju u opštine. Jako je blizu i Beograd, Novi Sad, kao što ste rekli, nije nam ništa strano, postoji mogućnost organizovanja bilo kakve manifestacije, samo što je veći problem taj zadržavanja samih turista duže kod nas na teritoriji opštine Stara Pazova. Prosek zadržavanja je dan do dan i po dva samih turista. Posetioca ima mnogo. Posetioci se, nažalost, ne mere. Zavod za statistiku sa kojima odlično sarađujemo i na kvartalnom nivou šaljemo izveštaje, odnosno smeštani kapaciteti, šalju izveštaje koliko je ostvarenih broja noćenja bilo u samom objektu. Tu evidenciju imamo. Koliko turista dođe i prespava kod nas na opštini. Možemo se pohvaliti ove godine da imamo 17% porast, znači svake godine se beleži porast i idemo ka 40.000 noćenja u toku godine ostvarenih na čitavoj teritoriji opštine. Ali, nažalost, posetioci se ne mere, statistika ne meri posetioci, a ima ih mnogo. Kad pogledate samo koliko dođu samo iz Beograda kod nas na ručak, konkretno u restoran Pustolovi, on je sad poznat, to sami znate, po ovaj seriji koja ide na RTS-u, komšije koje se snimaju, dođu posetioci samo u Pustolu da ručaju da bi se slikali gde su se snimale komšije. To su posetioci, možemo da kažemo. Dođu iz Beograda ili iz Novog Sada u konjički klub Mirela, dođu da obiđu, da provedu prijatan jedan dan u okruženju sa konjima, da se deca igraju i sve to, pa nastave dalje, pa odu možda u Maligan ili u Kućerak da pojedu nešto, tako da su oni tu dan, eventualno jako retko ko da ostane. Ta blizina, u tom smislu blizina Beograda nam ne odgovara. Oni jesu dobro tržište, Beograd je savršeno tržište za turiste, ali zato što smo blizu 30 minuta, oni se ne zadržavaju kod nas. Ali imamo sreću tu što je lokalna samouprava, odnosno opština Stara Pazova toliko razvijena, pa imamo dosta privrednika koji imaju, industrijska zona je razvijena, dolaze dosta stranci koji tu posluju i oni nam ostvaruju broj noćenja, kao i naravno kuća fudbala koja je konstantno puna, konstantno su stranci, odnosno strani sportisti tu i oni nam ostvaruju veliki broj noćenja i to jeste poenta samog turizma i samog razvoja turizma, koliko se ostvari broja noćenja, odnosno koliko se u budžet
priliv bude od boravišne takse. To se negde beleži i mogu vam sa ponosom reći da smo kao opština najbolji kad gledamo samo Sremski okrug. Nisam dalje vodila statistiku, ali ove godine smo malo se bacili pogled kako i druge opštine na nivou Srema rade, da imamo ubedljivo najveći broj ostvarenih noćenja, čak i od Iriga, iako je opština Irig, znate i sami, banjsko mesto gde ne možemo da se merimo, ali imamo veći broj noćenja stranih gostiju od Iriga u 2016. godini, kako smo izvlačili statistiku. Tako da, da, mi jesmo bogati u tom smislu da smo blizu i to nam je super. Beograd, Novi Sad je odlična pozicija, ali nije toliko dobro zato što se turisti, odnosno posetioci, ne zadržavaju toliko dugo kod nas. Oni što bi tu konkretno trebalo uraditi? Ako kažemo da je porast broja noćenja veći za 17%, da li vi imate plan da se u narednim godinama upravo radi na njihovom zadržavanju? Šta tu konkretno možda... Dodatan sadržaj. Uh-huh. Dodatan sadržaj koji će da ih animira i da im, kako se zove, da im da motiv da ostanu duže. Kad bi uzeli samo, izdvojili vreme, danas ćemo da idemo ovaj vikend, idemo samo u opštinu Stare Pazove. Vi za dva dana ne možete sve obići. Ja sam imala konkretno prošli vikend upit jedan od jedne mame da dođe i zamolila me je da li mogu da joj ispišem šta sve ima. Naravno, uputila sam je na naš sajt gde je detaljno sve opisano, ali njima nije to toliko interesantno da oni iščitavaju šta znači, odnosno da iščitaju čitav sajt, jer stvarno je pregrašnih informacija. Ja sam je ukratko dala smernice i ona je rekla, dobro, moramo da se pripremimo za ceo jedan vikend. Tako da sam ju ja preporučila, to jeste poenta, da dođu, da obiđu jedan dan, da noće, da obiđu sljedeći dan i eventualno da onda se vrate za Beograd ili Novi Sad, ili normalno ako su iz unutrašnjosti. Znači, samo te neke atrakcije koje nudimo, ali i mogu vam reći da ne manjkamo sa tim. Da ne manjkamo sa atrakcijama, ali nisu to samo kad posetioci dođu kod nas. Nisu to samo te da kažemo materijalne i opipljive stvari interesantne turistima. Turistima su interesantni taj nematerijalna kulturna baština koja se kod nas i dalje oseti. Mi jesmo blizu Beograda, ali opet smo i toliko daleko. U Staru Pazovu kad dođu, pa kad vide da naše sugrađanke i dalje idu u narodnoj nošnji da voze biciklo, njima je to fascinantno. Ili da probaju neke od specijaliteta na tim manifestacijama, što mogu da probaju nešto što je autentično za našu kujnu, da kažemo. A to je sve interesantno. Sad, samo što je nažalost, što još uvek u ugostiteljskim objektima nema konkretne te ponude naših sremačkih specijaliteta. Ne može, nema gdje da turista sedne, odnosno posetilac da sedne, a da proba nadlatske ili pravu onu štrudu, to se, na tome treba da radimo. Tu je uloga turističke organizacije, da treba da radi promociju svega toga i da radi edukaciju svih, da kažemo, privrednika iz turističkog sektora, da im skrenemo pažnju da je to nešto što će zadržati posetioce i od posetioca koji su samo tu jedan dan, ne noće, napraviti turistu da ostanu kod nas i da ih zadrže, da ih zadržimo što duže. Evo sad ste mi rekli da ste imali direktan kontakt sa zainteresovanom porodicom koja želi da obiđe tokom jednog vikenda. Šta je vaša preporuka? Šta ne smemo nikako propustiti tokom ovog leta da posetimo? Konkretno ta mama me pitala za Podunavlje. Uh-huh. Šta bi mogla da obiđe? Dolazi naravno iz Beograda. Prvo sam joj rekla da kako izađe sa autoputa možda se najavi. Ostala sam odmah kontakt i to sve tako rade. Muzej Macura je jako interesantan.
E pa kad odete u muzej Macuro tamo, vikendom je otvoren za posetu, ako su veće grupe trebaju da se uradi najava i tokom nedelje nije problem, samo da se uradi najava, možete naći na našem sajtu ili društvenim mrežama kod nas uvek kontakt ili nas okrenuti, tu smo mi. Tu smo mi da, da pružimo informacije. Kad odete kod njih tamo ne možete provesti pola sata. Bez dva sata, ne, kao da niste ni bili. Ja samo kad dođete, samo dok dođete od kapije do Dunava, treba vam dok obiđete voćnjake, dok sve vidite, treba vam, naravno ako još i vodič ide sa vama, tu bez dva sata ne možete. Posle toga sam joj preporučila jer ona je računala će da dođe negde oko 11 sati, kad završi sa muzejem Macurom, preporučila sam joj baš Pustolov da uz Dunav budu, da su tražili priroda da bude tu okolo, zbog dečice vamo tamo, da sednu da pojedu ribu, da se malo odmore i tu još dva sata nastave u konjički klub u Belegiš, u Mirelu. Tamo isto bez dva sata, dok malo se deca jaše, vožnja fijakerom, dok budu malo sa konjima, opet dva sata. Dalje sam im preporučila da nastave do Kućerka, tamo da pojedu možda knedle sa šljivama ili neki od sremačkih specijaliteta. I to je već čitav dan. Evo, a ja sam vam ukratko, a gde je vinarija? Gde su bazeni u toku sezone? Znači, to vam je čitav dan. Ako bi oni nastavili još da bazene da je sezon i da ostanu da noće u Dunavskom gnezdu, na primjer u Surduku, smešteni kapacitet koji je baš autentičan, i sutradan da posete Staru Pazovu što ima, pa Golubince, u Golubincima isto jako velike katastrofe, i to su već dva dana. I to je, jako je nezahvalno da mi imamo turističku ponudu, da kažem. Ali jako je nezahvalno zato što razne grupe posetioca postoje. Svako ima različite interesovanja. E tu je naše bogatstvo što mi stvarno možemo da odgovorimo na potrebe svih i najrazmeženijih posetioca. To bi mogla da vam kažemo ponudi. Da se ne stidimo, da samo što je jako nezgodno nama kao turističkoj organizaciji da mi kreiramo nešto. Jer kad nešto iskreiraš, prosto to je za veće grupe u redu. Ali kad dolaze porodice sa decom i to se, nemaju svi isti tempo, ne traže svi isto. Nekome je prijatnije možda da sedne u priču ili na Dunavsku terasu da jede, nego da bude na Dunavu. Možda neko ne voli da bude na pesku ili ne voli da bude toliku blizinu Dunava, a voli da pojede ribu. A opet, tako isto i oko tih lokaliteta. Svakome nešto drugačije interesantno. Dobro, različiti su apetiti turista. Jeste, tako da u tome se ogleda naše bogatstvo, što stvarno možemo da odgovorimo na sve zahtjeve. Pomenuli ste da opština Stara Pazova beleži rast noćenja. Da li ste zadovoljni što se tiče smeštenih kapaciteta? Imali opština Stara Pazova tu nekih problema kada su u pitanju smešteni kapaciteti, pa i restorani? Kako to funkcioniše i koliku ulogu turistička organizacija ima kada je u pitanju ostvarivanje saradnje upravo sa njima? Pa znate kako, mi što je naš deo posla jeste da radimo tu promociju i koordinaciju sa privrednim subjektima u turizmu i naravno i van privredne delatnosti. Što se tiče smeštenih kapaciteta, tu možemo da se pohvalimo sa popriličnim brojem ležaja ukupno gledajući, oko 500 ležaja imamo, što nije uopšte malo. Ali ono što nam fali jesu objekti možda koji bi mogli veći broj turista da prime. Uh-huh. Tu je Novela Uno koji ima kapacitete koji mogu da prihvate ceo autobus, ali drugi smeštani kapaciteti su više individualnih poseta. Tako da treba raditi na tome, a postoji potreba zbog same te pozicije. Novela Uno, na primer, u Novim Banovcima, uz autoput je savršena pozicija. Dosta je povoljniji smeštaj nego u Beogradu, a opet si blizu Beograda uz autoput. Dobro
dobru strategiju oni rade i konstantno se proširuju i imaju dosta poseta i ostvarenih broja noćenja, što je nama naravno drago. Mi imamo izvanrednu saradnju sa svim privrednim, odnosno smeštanim kapacitetima i uvek smo im tu na raspolaganju za bilo kakve informacije i mi smo zato osnovani da bi promovisali njih kao privrednike u turizmu, a isto tako i što se tiče restorana. Rekla sam koji je naš problem što se tiče restoraterstva i ugostiteljstva kod nas. Moje mišljenje je da bi trebalo malo više obratiti pažnju na tu neku tradiciju i čuvanja i negovanja tradicije u kulinarstvu, da kažemo, da se ipak vodi računa da se uvek ima rečna riba, da se uvek ima štrudla ili ne, ja sad sam se vezala baš štrudle ili nedle sa šljivama, ali ima dosta specijaliteta koje bi mogle da ubace u svoju ponudu da bude to nešto baš autentično za ovo podneblje. Ali one prosto imaju dosta isto je jako nezahvalno reći, kao i za turističku tu ponudu da mi sami kreiramo. Kao što sam vam rekla, oni imaju dosta i stranaca koji dolaze, ljudi iz Beograda, neko više voli da pojede biftek nego da jede neki gulaš ili nešto tako. Tako da opet možemo da odgovorimo, opet ima za svakoga po nešto. Ako hoćeš ribu, ako hoćeš tradicionalne, odnosno te malo drugačije specijalitete od mesa i mesnih prerađevina, ima, samo što smo malo, kako da kažem, velika smo opština. Mm-hmm. Pa i u svakom mestu ima po nešto. I tako da ako ja hoću da jedem dobru ribu, normalno ću ići iz Pazove dole u Podunavlje. A opet oni ako hoće nešto malo bolje i drugačije, doći će u Novu ili Staru Pazovu da pojedu. Ali opet to diktira sam posetilac. Opet se vraćamo na sam početak. Oni gledaju i tako da kreiraju svoju ponudu na osnovu toga što im se traži. Na teritoriji opštine funkcioniše i veliki broj turističkih agencija. Kakvu saradnju sa njima imate? Kakva je vaša uloga kada je u pitanju ostvarivanje saradnje upravo sa turističkim agencijama? Imate li podatak da li na teritoriji opštine ima turističkih vodiča? Pa turističkih vodiča ima. Mi imamo saradnicu jednu koja je tu uvek spremna na raspolaganju nama da nam izađe u susret. Kad imamo grupe organizovane, a imamo posete, tu je naša Marina koja je inače član upravnog odbora, a ona je licencirani vodič. Ima još par kolega koji rade, ali oni imaju toliko posla po Beogradu i toliko su u toku sezone. To je sezon posao. Oni su raštrkani, neki su u Egiptu, neki su u Turskoj, neki su u Grčkoj, rade. Hvala Bogu pa svi rade. Ali kad postoji potreba, uvek se snađemo, nije nikakav problem. A što se tiče konkretno saradnje sa turističkim agencijama, imamo korektnu saradnju. Mi nismo usko povezani sa turističkim agencijama. Radimo sa receptivnim turističkim agencijama. Agencije koje su kod nas na teritoriji opštine Stara Pazova su uglavnom subagenti, što znači da prodaju aranžmane, sezonske letovanje, zimovanje, eventualno rade školske ekskurzije, a opet oni rade školske ekskurzije, našu decu vode van, po Srbiji ili van. Tako da mi imamo korektnu saradnju, tu smo uvek na raspolaganju, oni nama, mi njima, ali nemamo usku neku saradnju. Prosto turizam je sve to, ali je totalno različita sfera turizma. Mi radimo promociju jedne teritorije opštine, a oni prosto rade i prodaju aranžmane od nekih drugih agencija ili svoje aranžmane koje, konkretno mislim na đačke ekskurzije koje prave. Uspeli ste da na prošlogodišnjem sajmu turizma predstavite turističku brošuru, da kažemo, opštine Stara Pazova. To je bilo ove godine. Ove godine, početkom, pardon. Da, početkom ove godine. Uspeli ste da
predstavite neke turističke potencijale opštine Stara Pazova, ali ono što je interesantno, ova brošura se na dva jezika, ako se ne varam. Jeste. O čemu je zapravo reč? Pa, reč je o jednoj opštoj brošuri. To nam je negde nedostaje, dugo smo radili na tome. Prvo, dosta vremena posvećujemo samoj promociji, što na društvenim mrežama, što u štampanoj verziji. Savremeni trendovi nisu više za to da se toliko štampa, više sve u elektronskoj formi. Gledali smo da to bude nešto dopadljivo, a opet i drugačije. Dugo nam je trebalo da napravimo samo dobru bazu fotografija. Današnja, da kažemo, turistička brošura nije potrebno mnogo teksta. Da, nije jedna fotografija vredi više nego hiljadu reči. Jeste, fotografija više znači od reči, bar tako je danas, takav je ovaj trend i mi gledamo da pratimo ovaj te trendove i naravno da bude dvojezično, jer ne vredi da bude samo na srpskom ako ovaj imamo nastupe širom Evrope i naše brošure zajedno sa turističkom organizacijom Vojvodine i turističkom organizacijom Srbije putuju svugde gde oni putuju, ako mi nismo u mogućnosti da ispratimo sve manifestacije, ali smo napravili jednu brošuru koja stvarno možemo da se ponosimo, dobili smo sve pohvale za izradu, ali trebalo je dugo vremena, ne zbog teksta, toliko to sam rekla, nego zbog same fotografije. Trebalo je uhvatiti momente sve, jer ipak treba to dočarati sve šta mi jeste. Jeste, treba taj da bude momenat i radimo mi dosta na tome. Znamo koliko je to značajno preneti tu emociju drugim posetiocima, odnosno drugima da ih zainteresujemo. Tu je naša uloga jako velika, da prosto animiramo tržište, da smo interesantni, da nismo samo industrijske zone, da tu stvarno ima dobar sadržaj i za relaks i za sport i za dobro pojesti i popiti i družiti se i obići neku manifestaciju, a i lokaliteti, to je na ono na čemu treba da radimo najviše. Imamo dosta interesantnih lokaliteta koji nisu toliko još uređeni. Konkretno u Staroj Pazovi, ove godine smo predali u Ministarstvo turizma konkurs za adaptaciju kuće heroja Janka Čmelika. Dugo je ta kuća, ona jeste jako atraktivna zbog svoje same priče i duha celog koji nosi, i ona je opštinsko vlasništvo, međutim dugo je stajala sama i nije se obraćalo toliko pažnje na nju. U saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika iz Sremske Mitrovice uradili smo jako dobar projekat za adaptaciju kuće i predali smo konkurs i sad čekamo da vidimo da li će imati razumevanja da nam izađu u susret i odobre ta sredstva koja nisu nešto velika, ali su za nas značajna i jako bi nam značilo kad bi taj objekat adaptirali i dali mu namenu. I tako isto mnogi objekti koji su od velikog značaja stoje i nije im još nađeno rešenje. Ono što bi trebalo, to je malo je specifično, zato što treba, mi znamo svi namenu svih objekata koji su vredni na teritoriji opštine Stara Pazova, ali ta samoodrživost, lako je uložiti novac i adaptirati, ali ako se ne koristi, ako se ne sređuje, ne održava, mnogo će brže propasti nego da radi. Tako da radimo dosta i na tome. Konkretno krenuli smo, eto sada, jako sam srećan što smo bar projekat napravili, pa ćemo videti da li će nam neko izaći u susret. Ja ću biti jako uporna
da, da ja, ja znam da to njima sredstva nisu velika, a nama bi mnogo značilo da, da imamo jedan takav objekat koji bi pored tog muzejskog, odnosno te postavke stalne koje, bi, koje i sada postoji, ali naravno bilo bi u mnogo, mnogo, mnogo lepšoj formi se, ovaj, napravio bi pozadi još jedan multifunkcionalni objekat koji bi mogli koristiti za razne radionice, za razne skupove, pa eto i organizovane grupe da, da, da dođu tu, da provedu vreme. To, to, to nam treba. Ako se ne varam, i verski turizam je jedan od grana, da kažemo, jeste, turizma. Turizma koji je atraktivan u ovom podneblju, jeste. Jeste i, i sa tim možemo da se pohvalimo da, da, da su naši svi verski objekti savršeno sređeni. Sve to ono što je u planu za sajam sledeći, znači do 2019. godinu, da napravimo, eto sad da ne bude uopštena brošura, nego ćemo da konkretizujemo, bit će baš vezana za verske objekte i da ih predstavimo isto tako kroz jednu elegantnu brošuru, da opet da bude dvojezično, ako ne i na više jezika, da, da u jedno, u, i u štampanoj verziji kroz fotografiju prikažemo šta ovaj, sve to interesantno. Sve to interesantno, ali kažem vam, možda je najinteresantniji taj neki duh kojim ovde vlada. Mm-hmm. Ono što, što ne mogu da vide, to jeste turizam. Ono što, što ne možeš da vidiš, ono samo što doživiš ovde na našoj opštini, odnosno u svakom mestu je drugačije. To što je interesantno, u Staroj Pazovi možete vidite jedno, ono što je atraktivno, a odete već u Voljku, totalno drugačije priče, a da ne pričam Golubinci, a Podunavlje tek je druga priča. Tako da, da smo bogati, ja kažem uvek bogati, ne u smislu samo materijalno, nego i duhom i tradicijom, i imamo šta da pokažemo, samo to treba vremena lepo sve upakovati, i ne možemo samo mi da to mislimo. Sve ovo što ja pričam trebaju i naši sugrađani da vide kao svoju prednost i da krenu da rade na tome, da, da, da se edukuju, da se interesuju, da, da, da iskoriste sav potencijal koje, koji imamo ovde, pa što da ne da se počnu da se bave nekim delom koji će da upotpuni turističku ponudu, da će da rade suvenire ili će da izdaju privatan smeštaj, što nam manjka. To nismo pročešljali toga, manjkaju nam privatni smeštaji na teritoriji opštine Stara Pazova, jer postoji potreba za jeftinijim, da kažemo, smeštajem. Isto tako u Podunavlju biciklisti, kamping, turizam, isto jako veliki potencijal. Za sada postoji samo jedno mesto gde, gde kamperi, odnosno biciklisti mogu da, da, da prenoće u tom smislu kako oni vole. To je u Bašti Pustolov, oni imaju svoj jedan prostor za kamping, ali na, generalno imamo dosta kapaciteta, ali fali uvek više. Uvek se traži ležaj više i to onog možda jeftinijeg smeštaja. Tako da, da ovaj, apelujem na sve koji su zainteresovani, kojih možda nešto interesuje, da slobodno dođu u turističku organizaciju, da, da pokupe informacije, da vide, da čuju. Nije ništa komplikovano. Tačno postoje propisani uslovi pod kojima možete da izdate sobu ili neki pomoćni objekat, i nije ništa komplikuje. I da se naravno registrujete, u opštini postoji odeljenje pri privredi, da komisija izađe na teren i vidi da li ste vi to sredili po standardima ili niste, dobijete licencu za rad, odnosno kategorizaciju, vi možete početi da, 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 da izdajete smeštaj, obratite se turističkoj organizaciji, mi ćemo maksimalno pomoći da vam ispromovišemo vaše smeštane kapacitete i uvek imamo u vidu da preporučimo dalje.
Rekao bih da ste posebno, evo za sam kraj ove emisije, da ste posebno ponosni na gastrosrem, koja manifestacija koja bi trebala da postane tradicija u Staroj Pazovi. Tri mjeseca pre nego što će biti održana, mi recite šta može ove godine, šta mogu zapravo posjetioci da očekuju na gastrosremu, da li će biti koncepcija malo drugačija u odnosu na prethodne, podsjetite nas koja je ova godina koja se organizuje i ajde da kažemo hoće li biti nekih iznenađenja. Pa evo ovako, samo prvo da vas malo ispravim, ja sam ponosna na sve naše manifestacije koje organizujemo na teritoriji opštine Stara Pazova. Znate i sami da ih ima mnogo, ali konkretno ova je u povoju. Ovo planiramo da radimo, da bude malo šireg, da prevazilazi granice lokalnog, regionalnog, pa bi hteli da i ove godine napravimo saradnju sa nekim drugim organizacijama van naših granica, tako da bude i na međunarodnom nivou. Rekla sam vam da planiramo 1. i 2. septembar. Kampanja je već uveliko počela. Maskotu smo odradili. Dolazi na red PR plan koji sada treba da počnem da radim, da realizujem. Ne bi vam otkrivala detalje. Ja bih voljela kad bi napravili još jednu posebnu emisiju. Naravno, radit ćemo najave pred samu manifestaciju. Ali možda mjesec dana pre. Gledat ćemo i gledamo uvek za svaku organizaciju manifestacije da to bude širok spektar, da svi posetioci imaju šta da im bude zanimljivo, i od najmlađih, najstarijih do srednjih doba, da svako nađe sebi nešto interesantno, neki kutak. Naravno, pored izlagača koje će i ove godine biti u velikom broju, planiramo kao i sljedeće godine da ne proširujemo, to je 60 izlagača. Mi pozivamo, za sad već smo krenuli da pozivamo, stvarno one koje vrede, koje prezentuju ponudu gastronomsku čitavog Srema. Tako da svi ti posetioci koji će da dođu iz Beograda i iz Novog Sada i sa strane, nadam se će i biti u velikom broju, mogu da osete taj sremački duh i da osete tu i kulturu i tradiciju, da probaju i da uživaju. E sad, kažem, bit će dosta sadržaja. Planiramo prvi dan, bit će oba dana kuvanje, biće dosta hrane, to mogu da zagarantujem. To je nešto što ljude zadržava i što vole. Jer po tome smo karakteristični. Kad smo radili neko od anketa na sajmu turizma, ili među ostalog nam sajam turizma i služi za anketa, da im Srem svi prepoznaju po dobrom jelu i piću. Tako da Gastro Srem, a i sve druge naše manifestacije, uvek ima lepo da se jede, jer u Sremu se je baš dobro jede. Kako je naš jedan od slogana za Gastro Srem. Evo da mi samo kažete, šta je danas brend opštine Stara Pazova u turističkom smislu? Ili da kažemo šta su? Da. Ima ih više. Mi kao suvenir, odnosno kao nešto što volimo da odnesemo nekim kolegama ili kad idemo u goste bilo gde, volimo da odnesemo pekmez od Duda. I to je lepo upakovan, i juče su nam bile kolege iz turističke organizacije Vojvodine, planiramo neku dobru saradnju, i spakovali smo im pekmez od Duda i kolega se javio jutros i rekao je, ja ne mogu da prestanem da jedem ovo. Tako da to je, uvek se vrti sve oko hrane i pića, suvenira ima, ali konkretno simbola nema. Šarenoliki smo, to što sam vam rekla, svako mesto je duh za sebe i to će nam biti jedan od zadataka kako objediniti, ali ja možda i ne bi objedinila, nego bi ostavila baš tako da ostane, a svake godine ćemo menjati nešto što je ono interesantno da nam bude kao reprezentativno nešto, da čime ćemo da se ponosimo. Ali za sada, za ovu prošlu i za ovu godinu će sigurno biti taj pekmez od Duda.
Hvala što ste govorili za emisiju Strogo lokalno. Poštovani gledalci, ukoliko ne znate gdje ćete ovog leta, eto prava prilika je da posjetite opštinu Stara Pazova i kao što rekao sam, 1. i 2. septembar znamo gdje ste, na trgu dr. Zoran Đinđić u Staroj Pazovi, Gastro Srem. Ostanite dalje s programom Radio Televizije Stara Pazova, prijatno i svako dobro. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prirode, septembra 2003. godine, preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj.